Đole. Alo, Zuba, Brajo, pojišće me. Ne diraj mi kejteha, majko. Pojio mi kejteha. Nema ribe. Black minnow, ali fake. Sad? Dva su mi ispala već. Alo, ima se može. A isto šema lopta ovaj džavla. Ja malo. Cr. Dobro je zalipilo pa sad. Ništa se ne cakula, pa ne zna. Armuz. Armuz, braja! Armuz, zaostavite! Osim koga ovo Armuz? Jebe moj srać. Neka lipe boje. Šta je? To ću morat snimit, čekaj. Stan. Hvati ga zanad, ne tu. Daj, gulaš. Ko je tu? Ja sam trekao ti se na koncu ove sve od pomoće na dedu rakova, očito.
Jebenti sunce. Kako ga je gori, ali poslije bandere.